Adam je, posle svega što se dešavalo u prethodnim sezonama, milion puta smo radili intervjue, svačemu smo pričali, kako opet do toga? Pa privukla me ovaj lepa ponuda, stvarno ponuda koja se ne odbija, jednostavno, ulazim isključivo zbog novca. Tako. Šta su rekli sve kod kuće, su te pripremali, mada ti već imaš... Bilo je naravno opet zategnuta situacija, nemoj, ali Adam naravno sluša samo sebe. I onda kad sam već došao sa potpisanim ugovorom, onda su stvarno već videli da nema ništa od toga i da mogu samo da mi pruže podršku, što su i uradili stvarno. Lepo su me ispratili i to je to. Stvarno jedva čekam da počne, i dalje nisam svestan gde ulazim. Mislim, već sam bio, i dalje nisam svestan da opet idem tamo. Šta je sve Luna pričala, to moraš da mi kažeš, a sigurno ste vodili onako ozbiljne razgovore. Jesmo, izdvojiti samo par stvari, to je ono što je meni najbitnije. Ono što ja već znam, to je budi svoj, što ću uvek i biti, nikada se neću svađati na silu, nikada neću ništa na silu raditi, makar sutra ispo iz realitija, ja ću biti takav kakav jesam. A isto jedna jako bitna stvar je rekla da će me stvarno podržavati od prvog dana do poslednjeg. Tako da, meni... Primjer, ti jesi bio, dok si se takmičio, jesi bio onako miran, pa su te, ti si skakao možda kad je neko napadao nju. Kad je neko napadao mene, ja nikada neću prvog nikoga napadati. Svako će dobiti šansu i da mi priđe, da mi bude drugi prijatelj i devojka, razumeš, sve full, sve to može. Ali sve dok si ti korektan prema meni, i sve dok ti, kad ti budeš prešao granicu, onda jebi ga. To sam teo ti kažem, bit će sigurno situacija kad... Ja sam hiljadu puta prešao, ja sam odmah, znači prva svađa ako sećaš sa Nadeždom, ja sam ju hteo tanjiri me da gađam, razumeš? Nikada ja nisam ostao, sad ću da ćutim, ove me proziva, neću. To nikada nisam radio, niti ću ikada raditi. A sigurno će biti situacija da će oni udariti na porodicu, da provociraju? Može, slobodno, ajde, šta vam to toliko smeta? To baš želim da vidim uspeh ili šta drugo, ja ne vidim ništa drugo. Ništa drugo osim uspeha ne vidim. Mi smo realno jedna od uspešnih porodica i jedna od poznatijih porodica. Uvek se vezuju neki skandali, šta god je. Zato što smo praćeni, znači svi ostali zovu paparaco, danas ću biti na aerodromu. A mi tipa vidimo za nedelju dve, kao bili su s nama na Keju, razumeš? Hvala ti, brate. Jesi vidio otprilike kakva ekipa, sa kim si dobar, koga znaš privatno, sa kim si... Petrući, on mi je prijatelj iz Zadruge 2 i ostali smo prijatelji i posle toga, jeste se nismo toliko viđali i blejali i sve to, ali u tim nekim bitnim situacijama smo se našli jednim drugom, tako da mislim da je to moj jedini prijatelj iz vanjskog sveta i mislim da neko kome mogu stvarno da verujem. Ulaziš kao slobodan zauzet? Kao slobodan, da. Onda od ovih devojaka šta se dešavalo, jesi ti bio u karantinu? Jesam, bio sam, iskreno, svaka čast za audiciju, mislim da su stvarno prelepe devojke. Ti se neka posebno svidela? Da, ali ostavit ćemo to za ulazak. Puno sreća. Hvala puno.